Aj proverite, je li vratila mina propila ili novi je? A. Mate, hvala brat. Thank you Martoni. Imamo puta 3, završio je puta 3 ekipa, mama, hvala mama. Šta je ovo? A nov je. Da, vidim da si došla na. Hvala mama. Jel ovo je... Da, pošto sad mi je stiglo, vidim nešto. Okej, nic. Hvala mama, hvala ekipa svima na tome, hvala brat. Bravo bre ekipa moja, bravo bre ekipa moja.